Projekat Znanjem do posla nas je doveo u Aranđelovac u kompaniju Bekament. Idemo da se nađemo sa Ivanom i da se upoznamo sa zanimanjem operater u proizvodnji stiropora. Zdravo Ivane. Zdravo Luka. Dobrodošao u Bekament, našu porodičnu kompaniju koja je posluje preko 30 godina i ima 530 ljudi. Da, i čuo sam da ste velika kompanija. Jesmo, imamo 5 kamenolama, 7 proizvodnih pogona i poslujemo u velikom broju država u okruženju u Evropskoj uniji. Mene zanima šta bi tačno bio moj prvi korak u ovoj oblasti. Prvi korak je da prođemo kroz showroom, da se upoznaš sa našim tehnikama i dekoracijama, gde će nas čekati Aleksandar koji će nas provesti do trening centra. Proći ćeš obuku za bezbednost i zdravlje na radu, a zatim kreće obuka za proizvodnju. Odlično, da počnemo. Idemo. Luka. Ti mora da si Aleksandar, je li tako? Ja sam, drago mi je. Mene zanima kada počinjemo s obukom. Možemo da krenemo odmah, samo da prođemo obuku za bezbednost i zaštitu na radu u našem trening centru. Dogovoreno, počnemo? Može. Imate stvarno ozbiljan trening centar. Da, trening centar je veoma ozbiljan. Vršimo kompletnu obuku za sve vrste naših građevinskih materijala. A pre nego što prođemo deo obuke vezano za proces proizvodnje stiropora, pozivam se našim kolegom Đoletom, bezbednost i zaštitu na radu. Dobar dan, Luka, dobrodošao. Ja sam Đorđe, lice za bezbednost i zdravlje na radu u kompaniji Bekament. Izvoli našu opremu, pa idemo na neku detaljniju obuku. Bezbednost na prvom mestu, pa idemo dalje. Najbitnije, tako. Izvoli. Luka, sada ću te kroz jednu kraću prezentaciju i par slajdova upoznati sa procesom proizvodnje koji te očekuje u pogonu stiropora. Da li ću kasnije imati nekog mentora ili ćeš to možda biti ti? Naravno da ćete imati mentora, to će biti kolega Zoran Vasiljević, koji je tehnolog u pogonu proizvodnje stiropora. I ono što me najviše zanima je gde su moje kolege praktikanti iz projekta Znanjem do posla. Tvoje kolege praktikanti se svakako nalaze trenutno u pogonu proizvodnje stiropora gde ćeš imati priliku da ih upoznaš. Luka, ovo je Zoran. Drago mi, Zorane. On će budući biti tvoj mentor. Onaj teorijski deo koji smo prošli mi zajedno u trening centru, on će tebi pokazati na praktičnom primjeru. Možemo nas da krenemo, lagano. Možemo. Luka, ovo je pre-ekspander i tu počinje sve. Od sirovine koja uđe unutra i uz pomoć vodene pare dobijamo ekspandirani granulat. Ovo je granulat koji se unutra ubacuje. Aha, a nakon toga dobijemo ovo? Baš tako. Ekspandirani granulat iz prošle faze čuvamo u ovakvim silosima, samo koji su mnogo veći. Nakon odležavanja od 4,8 do 10 sati idemo na sledeći korak. Evo sad već imaš priliku da pogledaš kako iz ove velike peci izlazi onaj granulat što smo ubacili. Ovaj veliki blok, koliko je on težak, koliko uopšte ima? Konkretno ovaj blok je težak od 140 do 150 kg. Ovo stvarno izgleda neverovatno. A ovde je magacin gde odležavaju oni blokovi od malopre i tu stoje 15 do 20 dana i onda idemo na rezanje. Ovde na ovoj četvrtoj fazi mi u stvari sečemo stiropor, tako? Baš tako. Podešavanjem žica uz pomoć struje, one se zagreju i vrelih tih žica sečemo stiropor. A sada onda možemo da pređemo na pakovanje. Naravno, a tu ćeš ti da daš svoj doprinos. Dogovoren. Ako si savladao pakovanje, ja ću da te ostavim sa koleginicom Milicom. Ona će ti pomoći sve što treba, a ja ću nešto kasnije na vratu. Dogovoreno. Milice, ja ću malo da ti pomažem, ne znam kakav ću biti, ali daću sve od sebe. Ako nešto loše radim, ti me ispravi. U redu. Reci mi, kako je na poslu? Je li teško, je li lako? Lagano je. Nije puno teško. Dobro, sve je uvek lakše kada su dobri ljudi tu. Kakva je ekipa, kakvi su praktikanti?
Ekipa je odlična. I da li nameravaš da ostaneš u ovoj profesiji, da se baviš ovim i da napreduješ u ovoj industriji? Da, ostaću ovde, da. Ja ću ti se priključiti, a tebi želim svu sreću u ovoj profesiji. Hvala ti. Luka, vidim da ti dobro ide, da si se već navikao. Ovo mi ide odlično, nego našta mene zanima. Šta je ono tamo? To je robot koji vrši automatsko pakovanje stiropora. Povezan je sa automatskom pakericom gde pakuju određene bale, broj bala pakuje na paleti i ta paleta dalje odlazi u magazin. Ali moram da priznam, ja mislim da sam malo brži od tog robota. Ko je tako, onda se vidimo sutra u prvoj smeri. Vidimo se sutra. Dogovoreno. Luka, gotovo za danas? Gotova smena. Kako ti se čini sve ovo? Jesi zadovoljan? Pa ja uopšte nisam ni znao kako se proizvodi stiropor, tako da sve ovo mi je prezanimljivo, ali najinteresantnije su mi oni stiropori od 5 metara i taj finalni proizvod. Odlično. Sada imaš pravo da nas preporučiš svojim drugarima, jer za prave ljude ovde uvek ima mesta. Dogovoreno, a mi se vidimo sutra. Vidimo se sutra, Luka. Ćao. A vi pratite Znanjem do posla i pronađite obuku koja je baš za vas.